Manastir Visoki Dečani je svakako jedan od najlepših manastira u našoj istoriji. Ja moram da kažem da imam poseban odnos prema ovom manastiru, ali ono što je takođe posebno važno, ovaj manastir je deo svetske kulturne baštine. I zato imamo i veliku odgovornost da ga čuvamo i da ga na neki način stalno dograđujemo. Prilika je bila ovde da mi kao predstavnici države od vladike i od monaha čujemo šta je potrebno učiniti u narednom periodu i mi ćemo to učiniti. Mi ćemo pomoći kao država da ovaj manastir bude onakav kakav treba da bude i da doprinosimo ne samo našoj kulturi, našem identitetu, našem Kosovu, već i svetskoj kulturnoj baštini ovim našim manastirom na pravi način. Jer mi kroz doprinos ljudi, svetskoj kulturi, ali i kroz ovakve manastire doprinosimo svetskoj kulturi i to je naša međunarodna odgovornost. Još jednom i povodom uskršnjih praznika samo poruka mira i poruka dobre volje. Mi smo danas ovde na jednom svetom mestu i moram da kažem imam veliko zadovoljstvo, ali i veliku obavezu bivajući ovde da i u godinama koje dolaze ispunjavamo naše dužnosti i da budemo posvećeni i ovom mestu i našem narodu na Kosovu i našem Kosovu i našoj Srbiji.